I pozdrav ljudi, vraćamo se u još jednu epizodu igre Big Bang. Da, u ovoj epizodi igram sa timom koji je ima 23. level i 25. level, odnosno rank, ja se izvinjavam. I timom, vidi, prvi sam ja ušao, o bože. Protiv tima koji je 25. i 23. i 25. Pa isto kao ja, isto kao moj tim. Ali oni nemaju ovakvu pucu kakvu ja imam. Idemo. Sad ćemo da ih natrtimo. Tako da se izrazim. Jer meni su zlatne puce, njima nisu. Hihihi, nemaju sve zlatne. Hihihi. Ja znam da idu prvo. Ja ću ovde prvo. Da me healuju ovi mali, zato njih zovem. Jesi normalan, retarde, ne guraj. E, s kojim ja budalom igram, brate. Strašno. Ovi su capture-ovali i onaj jedan, brate. Ja sad u startu njima manje se spušta. Tako da moramo brzo da... Puštamo. Zaglavio sam se, lanjak. Da, lanjaka sam se zaglavio, ne mogu da verujem. Brzo preuzimajte bre. Stigla mi poruka. Super. Okej. Ovo ćemo možda i da izgubimo. Što je loše. Jer nije u redu da samo ja idem u napad, a oni se sa oproštenjem zajebavaju. Double kill.
Onda preuzmemo ovu vodu, jer će nam trebati. Pa pucaj, čoveče. Ne vredi. Ne vredi, ovi su ušli kod njih u bazu. Koji su to carevi, brate? Šta će oni u bazi kod ovih? Sad ti ove da pita šta ćete vi u njihovoj bazi, ne bi znali da vam odgovore. A i ove komande, brate, su toliko zeznute. Zašto nije teo da mi uzme heal, brate? Koji mi... Uff! A naravno da ćemo da failujemo, brate, i ovi još nisu ove vukove ubijali, ovo će vukovi da nam uđu u bazu. Evo, ušao nam je jedan vuk. Postavim ovdje. Zar misliš, brate, da ćeš me ubiti? Je, možda i pobedimo, možda i pobedimo, ljudi, možda i pobedimo. Možda i pobedimo. Pobeda! Pobeda! I kad je bilo sve izgubljeno, mi smo se digli i pobedili. Naravno, ja sa 9 kilova, ali okej, nema veze. Pobeda! Dobre! To je bilo to od mene, hvala vam što ste gledali, vidimo se u nekom od narednih epizoda, tada budete pozdravljeni i vidimo se, čao!